morski turizam na velika vrata ulazi u naš grad, a za to je zaslužan i sportsko-rekreativni centar i hotel Omni na čelu, da kažem, sa menadžmentom na čijem se, u čijem se timu zapravo nalazi i Aleksandar Njegovan, PR i koordinator za sport u hotelu. Aleksandre, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Novi menadžment, nove ideje, nova, da kažemo, energija, mlade snage, jeste da je hotel namenjen za sport, ali evo nekako i sportski turizam je jedna od, da kažemo, novih ideja koja se provlači. Da kažemo i to da ste uspešan vaterpolista, poznati našim Valjevcima, već igrali ste tu i za jedan valjevski klub. Otkuda vi uopšte sad iz vaterpola u ovim nekim drugim skroz vodama? Hvala na ovako lepoj najavi pre svega. Pa to je, da kažem, poteklo kada sam igrao u Mađarskoj. Pre toga sam igrao u Crvenoj zvezdi 2 godine i u Vojvodini godinu, isto takođe 2 godine, po Mađarskoj 3 godine. I negde taj period koji sam proveo sam sa sobom i negde gde sam tražio svoju nišu, marketing i, ajde da kažem, humanitarni neki deo o kojem ćemo kasnije pričati, i u suštini rad sa decom je mene najviše zainteresovao, i tu sam se negde pronašao, i to je neka stvar koja mene pokreće, to je moje gorivo, i to želim da sprovedem u narednom periodu na jednom najvišem mogućem nivou, a Omni centar je sigurno prava meta, pravi kapacitet koji to može i da isprati. Evo jedna, ja bih voljela pre nego što nastavimo sad celu priču, da na samom početku pogledamo i prilog koji smo snimili pre koje veče. Zapravo u gostima je bila Milica Dabović, košarkašica i olimpijska osvajač olimpijske medalje, ali tako sa svojom, sa reprezentacijom i drugih medalja na svetskim i evropskim takmičenjima. Milica Dabović je dakle neko ko će biti deo te priče o sportskom turizmu i razvoju hotela i tim nekim pravcima prema kojima idete. Pa evo, pre nego što uopšte ište iskomentarišemo i kažemo, ja bih voljela da pogledamo tu priču iz hotela pa da nas dvoje prokomentarišemo. Slažem se. Sportski turizam u Valjevu sve ozbiljnim koracima ide napred, zahvaljujući zalaganju tima hotela i sportsko-rekreativnog centra Omni. Kako bi leto dočekali spremni, u menadžmentu su već i napravljeni dogovori u pravcu razvoja sportskog turizma sa Milicom Dabović, poznatom srpskom košarkašicom, koja je između ostalih sa reprezentacijom Srbije ponela olimpijsku medalju na svojim grudima, kao i druga evropska i svetska odličija. Kamp Milice Dabović poslednje 3 godine bio je na Tari, a ta ekskluziva sada pripada hotelu i sportsko-rekreativnom centru Omni, kaže koordinator za sport i PR hotela Aleksandar Njegovan. Jedna ekskluziva, ajde da kažem, pre svega za Valjevo kao grad i pre svega za svu valjevsku decu, je da je Omni centar uspeo da dovede Milicu Dabović posle 3 godine provedene na Tari, da njen kamp se održava od 15. jula do 1. avgusta u hotelu Omni centar u Valjevu. Ovim putem bih pozvao sve ljude dobre volje i decu da se prijeve za kamp, jer ovo leto nas očekuje i gosti iznenađenja koji će biti prisutni u hotelu, u koji ćemo Milica i ja u dogovoru da dovodimo, da pravimo radionice za decu, da ih edukujemo, u suštini da napravimo nešto što do sada nije viđeno u Srbiji, da iskoristimo sport na pravi način, da valjevskoj deci približimo košarku. Mislim da je to velika stvar, jer kao što znate, Milica Dabović ima olimpijsku medalju, ima svetsku medalju, igrala je dugo godina za reprezentaciju, za najtrofejnije klubove kako u svetu, tako u Evropi. Još jedna lepa stvar je što će njena sestra Ana Dabović, koja igrala je u NBA-u u Lakersima, takođe biti na letu Valjevu gost, i da će ona zajedno sa nama graditi priču hashtag u korak šampionima, gde ćemo da
dižemo svest deci, kao što sam rekao sa početka, o košarci i tim gestom da dižemo grad, da privlačimo decu, da pravimo radionice, da pravimo pametne stvari koje će sutra deca koristiti u najbolje moguće svetlo. Da li će to da bude kroz školu, da li će to da bude kroz sport, da li će oni biti vrhunski sportisti ili školarci, to je već na njima, naše, da sve svoje resurse damo i da se oni osjećaju najudobnije i najprijatnije kod nas u hotelu. Nekadašnji kapiten ženske košarkaške reprezentacije Srbije Milica Dabović uspešno vodi košarkaški kamp, a o razlozima šta se desilo i zašto umesto na Tari kamp organizuje u Valjevu i hotelu Omni kaže. Čarolija, što bi rekli. Desilo se nešto neverovatno, jedna prelepa saradnja sa Aleksandrom Njegovanom i Omni centrom. Zahvalila bih se puno. Mislim da ovaj projekat treba nekako da oživi, da potpuno stvori jednu novu sliku, da da novu sliku i gradu Valjevu, a ne samo devojčicama i dečacima, to je sportistima, košarkašima i košarkašicama u Valjevu. Tako da na jedno veliko iznenađenje biće nešto fenomenalno ove godine, u stvari ovo leto ovde u Valjevu, a to je kamp Milice Dabović. Ne da su bolji uslovi, nego je ovo nešto, jedna velika promjena na sve ono što smo imali do sada, ne samo kod mene i ne samo na kampu, na mom kampu Milice Dabović na Tari. Jednostavno, ja kad sam prošetala hodnicima hotela i videla sam toliko toga, nisam mogla da verujem uopšte šta Omni centar omogućava, šta daje, šta pruža. Tako da verujem čvrsto da će ovo leto i roditelji poželeti da budu ovde u svoju decu, da prate svoju decu na treninzima, da toliko imaš mogućnosti da uživaš od kuglane do bazena, sauna, nekih malih sportskih sala. Jednostavno, to je nešto što je drugačije i to je nešto što nema svuda, u stvari nema nigde. Ovo je sala koja je jedan veliki plus. Inače su se roditelji malo žalili da deca trče na vanjskom terenu, na betonu, nije im to odgovaralo. Ja i potpunosti razumem, a da sam ja odrasla na vanjskom košarkaškom terenu i zgrebala sam svoja kolena, ostavila sam, prolivala sam krv, suze i znoj, kao što znate, ali tako se sportista postaje i tako se jednostavno postaje šampion. Kamp je otvoren za decu svih uzrasta i prijave su putem društvenih mreža i sajta Kamp Milice Dabović. Sve roditelji i sve ljude dobre volje pozivamo da budu deo kampa od 15. jula do 1. augusta i dođu da se druže sa nama i prvenstveno sa Milicom Dabović. Mogu da nas kontaktiraju preko Instagram stranice Kamp Milica Dabović i preko sajta www.campmilicadabovic.com. Čekamo vas i radujemo se saradnji. Čekamo vas. Nikad ne odustaj, na košti do snova. Vidimo se. Evo, Aleksandre, pogledali smo i ovu priču sa Milicom preko je veče u hotelu Omni. Najprije recite mi odakle saradnja sa njom baš i zašto baš Milica? Milica je jedna lavica, jedna hrabra žena, jedan kvalitetan čovek pre svega. Mi se znamo od ranije i imali smo, ajde da kažem, prilike da sarađujemo kroz jednu humanitarnu akciju koju sam ja organizovao pre dve godine i ona je bila prezadovoljna kako je taj ceo događaj izgledao i rekao sam kada budem pravio bilo šta slično u nekom narednom periodu, mislim da će ona biti prava osoba za to i tako je bilo. Čim se stvorila ideja da dovedem Milicu u Valjevo, to je pre nego što sam razmišljao koga bi mogao da dovedem i kada sam pričao o tome šta bi bilo dobro uopšteno za grad, za Valjevo, za decu u Valjevu, odmah mi je sinulo ime Milica Dabović, kontaktirao sam je i u roku od jednog dana smo sve dogovorili i
eto. Evo, dobri primjeri su uvek zaista prava stvar, videla se i deca kako reaguju na nju, ovaj, nekako dobri su pravi uzori ovaj, kada imamo i uživo kontakt, kada, odnosno mladi imaju uživo kontakt sa takvim osobama, a rekao smo, evo, kamp je do sada bio 3 godine na Tari, ili tako, da ne ponavljamo lik i delo, valjda manje više, ko bar prati košarku, zna ko je Milica Dabović. Ko prati sport, zna ko je Milica Dabović. Ovaj, nekako, ajde da kažemo, Tara, planina, čist vazduh, pa ipak opredelila se za Valjevo, čuli smo da su to ovaj, otprilike uslovi koje ima u hotelu, ili tako. Pa jeste, ona je i sama je rekla u videu i u prilogu da je oduševljena i verujte mi da ona ovaj, stvarno to misli i kao što ste rekli, ovaj, ko je u sportu, zna ko je Milica Dabović i znamo da je ona pre svega jedna iskrena osoba i ovaj, ne bi ona tek tako zarad bilo čije promocije prihvatila da uđe u jedan takav projekat, da ona ne vidi kvalitet i da ne vidi svrhu ovaj, i širu sliku koja će se desiti na leto u upravu hotelu. A ovaj, apropo te priče što smo rekli za Taru i za te neke lepše predele, i Valjevo je nešto što... Ovaj... Nisam rekla da su lepši predeli. Ne, Valjevo dobro. Jako lepo okolinu, bez daljnje. Priča generalno lepši predeli šuma, čist vazduh. Da ne bude da svoje kudimo. Tamam posla. Da. Pa, ovaj, kažem, Valjevo će i to nuditi u narednom periodu, kažem, hotel Omni, turističke destinacije. Kao ne što... samo, dakle, ovoj deci koja će doći u kamp, nego uopšte tako, gostima. Tako, nego uopšteno jeste, jer to je ideja da ljudi upoznaju u stvari Valjevo, da vide kakva je čarolija u stvari Valjevo. Valjevo se nalazi na sad, trenutno na samo sat vremena od Beograda, autoputem, što je fenomenalno i na dohvat ruke je i ovaj su i Divčibare, i Povlen, i Medvednik, i imamo i Tršić, i Loznicu, i... Gradac, predivan da ne Gradac, zavremo. Naravno, ovaj, imamo manastir Ćelije, manastir Lelić, manastir Pustinje, to su stvarno sve vrhunski, ovaj, vrhunski predeli i vrhunske destinacije za koje ljudi već sad se interesuju, mislim, i već duži niz godina, ali u ovom periodu na kom radimo na tom dizanju svesti ljudi o uopšteno Valjevu, tek sada vidimo koliko su u stvari ljudi neupućeni ovaj, što se tiče resursa koje grad pruža. Da kažemo skoro, pa i sami Valjevci da su neupućeni, osim što znaju, recimo, da sve to Valjevo ima, mali broj njih je i posetio sva ta mesta, ovaj, to je sigurno. Ali evo da se vratimo još malo ovom kampu. Hoćem. Šta je zapravo cilj ovog kampa? Cilj ovog kampa je da ovaj, približimo deci sport. Sad, da li je to bio... Ovaj, da li to bio fudbal, da li to bila košarka, da li bila odbojka, da li bio tenis, bitno je da deca stvore svest u ovom vremenu digitalnom u kome sada živimo, da je stvarno u zdravom telu zdrav duh i da uvežemo sport i da uvežemo neke korisne stvari kroz taj sport. A to su te radionice koje će se održavati za vreme kampa. Imamo preliminarno dogovoreno sa jednom jakom marketinškom kućom iz Beograda jednu lepu radionicu o digitalnom nasilju, gde će ovaj profesori koji rade u toj marketinškoj kući, to su psiholozi, ljudi koji se bave striktno tom sferom, ovaj, uticati na decu i objašnjavati im koje je pravilno i najbolje korišćenje interneta, u kojoj meri ovaj, i na taj način im približiti prave vrednosti. To će verovatno biti pod pokroviteljstvom UNICEF-a i VIP-a. I još jedna lepa stvar, humanitarna stvar, to je da smo došli na ideju da napravimo, ovaj, da napravimo jednu lepu humanitarnu akciju u duhu tog kampa sa Milicom i Centar za socijalni rad
iz Valjeva je bio oduševljen idejom i u narednom periodu ćemo raditi na akciji da će socijalni rad uspjeti da izdvoji sredstva, na primjer, za jedno 10 dece koji su socijalno ugroženi, da oni budu deo kampa, deo ekipe koji će tu trenirati i sve vrijeme... Deca koja se i ne bave košarkom ili... Tako je, i deca koja se jeste i deca koja se možda i bave i žele da se bave na profesionalnom nivou, a nemaju te uslove, da i oni osete čari, da oni naprave neki napredak, pa možda sutra i njih put navede na neku lepšu stranu. Da. Evo, zgodno je to što deca iz Valjeva koja budu htjela da se prijave za kamp, ili tako, bit će im zgodno da dolaze svakodnevno, da provode vrijeme u hotelu, a eto, mogu kući na spavanje, ili tako. Jeste. Pa to jeste ideja i zašto se meni sviđa taj Milicin rad je da ona daje sebe 100% za decu i ona će u trajanju celog kampa biti uz tu decu, znači od ujutru do uveče, i bit će na raspolaganju za sva moguća pitanja, za sve moguće stvari koje njih budu zanimali. Milica će im izlaziti u susret i pričati sa njima o svim problemima u sportu, u životu, o nekim stvarima kako oni treba da se ponašaju, šta je oličenje sportiste, jer mi u tom sportu ne postajemo samo profesionalci, ajde da kažem, u nekoj sferi sporta koji nam daje, već postajemo ljudi. Tu učimo šta znači kolektiv, šta znači ginuti jedan za drugog, šta znači doći tačno na vreme, šta znači poštovati starijeg. I to su negde kodeksi i to je negde ideologija kampa. I zašto u Korak šampionima? U Korak šampionima je ideja neka moja koja se pronikla u periodu od kad sam počeo da sarađujem sa Omni centrom, a to je da deca dobiju širu sliku sporta i da im uzori sportisti ne budu samo na parketu ili u vodi na fudbalskom terenu, već da im budu uzori po ponašanju. I u životu, da. A evo, interesantna je ova radionica. Da li ste razmišljali možda da bude otvorena za svu decu, odnosno roditelje koji požele da dovedu svoju decu na te radionice, ili samo za članove kampa? Razmišljali smo i to, i trenutno kako su nam krenule prijave, ja to mogu da kažem da ste nam vi izgleda bili prava sreća. Od kad smo snimili prilog, već smo dobili i prve prijave. I u suštini, kada napravimo te mini grupe i kada odredimo tačno termine početka priprema, to će biti u nekom periodu od mjesec do dva mjeseca, zavisnosti od kampanja koja je krenula, kako će ići svojim tokom. Hoćemo da napravimo mjesta za valjevsku decu koja će, kao što ste rekli, moći mimo spavanja i korištenja hotela da dolaze na treninge i da treniraju sa Milicom. Sigurno ćemo i da napravimo i određena mjesta za decu iz Valjeva koji žele da budu prisutni na tim radionicama, jer kao što sam rekao, ovo je ja da kažem prvenstveno za grad Valjevo, poenta da se deca dižu i da se grad diže. Da. Da kažemo, nije Milica, jeste kao kamp prva je koja je došla, ali mnogi klubovi koji dolaze na takmičenja ovdje u gradu biraju Omni centar ipak za neko svoje odredište. Šta je to što vas izdvaja od drugih hotela ili sportskih centara, ako ih ima? Pa ne smemo da budemo skromni. Neko ko drži kvalitet ne sme da bude skroman, i posebno neko ko radi na poboljšanju kvaliteta, to smo bez ikakvog pitanja sigurno mi. Ne postoji ovakav kompleks u Kolubarskom okrugu gde ti iz sobe ulaziš u salu, znači imaš kapacitet da primiš do 100 dece, imaš veliku salu gde možeš da primiš u jednom terminu stotinak dece, gde može da ti se održava i rukomet, i košarka, i odbojka, i u maloj sali. I plus prostor i za publiku, je li tako? Tako je, plus prostor za publiku, imamo malu salu gde možemo takođe, mali futbal, košarku, odbojku i tenis. Imamo kuglanu koju možemo da izdajemo za rođendane, team building, pored kuglane stoni tenis, imamo veštačku travu takođe za mali futbal i takođe za neke mini radionice na travi, onda imamo teretanu,
imamo spa centar. Sve ono što za jednog sportistu treba. Sve, pa da, generalno i za sportistu, a i što sam preskočio da kažem, vezano i za taj kamp, a usko je povezano za ovu priču, je ideja da roditelji koji budu dovodili svoju decu, takođe mogu da budu gosti hotela i da budu sve vreme takođe u trajanju kampa, mogu da budu sa svojom decom i da uživaju u čarima hotela. I hotela, i rekao smo i Valjevo, zaista ima da ponudi okolina. Tako je. Da li, evo, kao da kažemo, novi tim koji je sada na čelu ovog sportsko-rekreativnog centra i hotela Omni, pošto je 2 u 1, koje su još neke ideje, šta je to što nas može očekivati u nekom narednom periodu? Omni centar u suštini jeste, kao što smo rekli, za sport glavna baza, ali kroz dosadašnji rad ima ljudi koji dolaze, evo sad imamo gosti iz Turske, imamo dosta firmi koji dolaze, hrane se kod nas, imamo odličnu kuhinju, to je isto jedna stvar koja izdvaja hotel. Ne samo kuhinju, evo moment, ovo je upravo bašta, hotelska bašta, mislim jedna od najlepših možda u gradu. Sigurno, jedna, da li ima možda nekih sad planova i za taj prostor da recimo možda zaživi neka muzika ili nešto? Jeste, pa ovo leto smo probali u suštini zbog ove situacije koja nas je zadesila, da neće korona trajati valjda dovijeka. Jeste, valjda neće. Uspeli smo da eto organizujemo neku muzikicu i za gosti, za ljude koji su bili radi da dođu da uživaju u nekom večernjem terminu opuštajući sa prijateljima, kolegama, i sigurno je u narednom periodu jedan veliki rad na timu, jer želimo da uvedemo inovacije i da uvedemo neke nove stvari, ali ajde da ne otkrivamo sve danas, ostavit ćemo nešto i za sledeći put, a i mislim da će u sledećih mesec dana biti sigurno pravi boom šta će hotel dati. I ponuditi. Evo, ja bih za kraj voljela da samo kažemo još malo što se tiče kampa, kako mogu deca da se prijave, gde, od kad do kad traje, evo da podsjetimo još jednom, mada je išlo u prilogu. Kamp traje od 15. jula do 1. avgusta, s tim što ćemo da stavljamo decu po grupama, što bi značilo da ako imamo 100 dece, da će to da ide u 2 grupe po 50. Jedna grupa će ići 7 dana, druga grupa će ići 7 dana. Ukoliko budemo imali još veći broj dece, ostavili smo taj prazan hod u toj trećoj nedelji, i prijave će ići preko sajta. Sajt već ovako postojeći, mogu ljudi da se prijavljuju i da vide šta im se nudi. U toku je izrada novog sajta koji će biti pušten, ja se nadam, u sledećih par dana, i takođe ko ne može da se snađe, ajde da kažemo, preko sajta ovog starog, pošto kažem novi se radi, jer će tu biti slike hotela, kampa, sve šta Milica i hotel u suštini nude i pružaju, jeste, i ko najde na neku nejasnoću može takođe da kontaktira slobodno Milicu Dabović na njenom privatnom profilu na Instagramu, jer ona stoji na raspolaganju 24 sata ljudima koje interesuje kamp. I kamp i sport. Aleksandre, hvala tebi na ovom gostovanju. Evo, mi ćemo svakako biti tu da propratimo i sam kamp kada bude, da vidimo kakvi su utisci i dece i roditelja, pa se družimo opet nekom sledećom prilikom sa novim pričama. Hvala vama što pratite naš rad i hvala što ste uvek uz nas u svakoj ekskluzivi, i nadam se da će to da nastavimo duži niz godina. Svakako da hoćemo, pošto, evo, koliko vidim, u planu su vam ekskluzive i novitete za naš grad. Hvala puno. Evo, čuli ste, prijavite se, obraćam se naravno najmlađima i roditeljima najmlađih, prijavite se za kamp Milice Dabović, a mi idemo na reklame.